Konkretno, šta je problem naše estetike je što mi imamo jedno genetsko utemeljenje, mislim, možda to sad zvuči pre glomazno ovako sad reći, genetsko, ali mi imamo jedno utemeljenje u strahu od praznog prostora. Dakle, ovde minimalizam ne može da prođe tek tako. Kod nas se zbog jednostavno sirotinskog nasleđa, gde nikad nismo ušli u neki osjećaj da smo ne samo duhom bogati, nego i stvarno, pod navodnicima stvarno, a u stvari smo duhom bogati i to je najveće bogatstvo, ali ne vredi. Stalno nas poklapa taj osjećaj sirotinski, neke iz druga liga, što sam rekao ranije. Znači, i zato mi jednostavno ne možemo da poverujemo da smo sposobni za sve. Apsolutno smo za sve sposobni, ali pošto u to ne verujemo, onda gledamo šta se negde drugdje dešava i uzimamo ove najgore primere maksimalizma sa zapada. Dobroveče, dobroveče, dobroveče. I ove subote Free Space gradimo zajedno vi i mi. Moje ime je Coka i naravno naš večerašnji gost koji će nam se uskoro pridružiti. Samo da se još malo nas okupi ovde u okviru ovog našeg najslobodnijeg mogućeg prostora. Nadam se da ste udobno smešteni kod kuće, jer gde biste drugo i bili, možda sa prijateljima, ali dobro je, pravimo društvo jedni drugima i ono što se trudimo da uradimo svake srede i subote jeste da bar na trenutak prekinemo muk i čini mi se i po vašim reakcijama i generalno kako teku razgovori sa ovim našim stvarno sjajnim gostima, da to i uspevamo na neki specifičan način. Ono što je meni opet najvažnije jeste da mi kažete tu da je sve okej, da se dobro čujemo i vidimo, jer ne bih zaista mučila gosta u ovom trenutku dok to ne popravimo. Tako da dajte mi neki znak, aha, okej, hvala, lepo. Inače ta kućica dole služi da i vi sa nama prekidate muk i da postavite svoje pitanje našem večerašnjem gostu sa kojim će biti veliko zadovoljstvo da porazgovaram. Pre nego što pozovemo Slavimira Stojanovića Futra, ja ću da se zahvalim Remix Pressu i Rock Pokretu na konstantnoj podršci, Studiju Arterija što pravi ovako divne najave za naše goste i Brain Earingu, firmi koja pomože da se napreduje u digitalnom svetu poslovanja. Oni dizajniraju IT rešenja, bave se izgradnjom data centara, konsultacijama, edukacijom i generalno su sinonim za inteligentna IT rešenja bez kojih više ne može da funkcioniše ni najmanji ni najveći u ovom našem svetu u kome smo trenutno. Slavimira Stojanovića zovemo, nadamo se da... Jer nas nekako u poslu to najviše sputava ovih dana. Još jednom vas pozivam sve da se aktivno uključite u ovaj naš razgovor. Dobroveče Slavimire i dobrodošao u Free Space. Bolje vas naš, dobroveče. Nadam se da nas dobro čuješ, odnosno mene u ovom slučaju čuješ i vidiš, ja tebe odlično. Dobro. Slavimir Stojanović, Futro, nadam se da nema ništa protiv da budemo na ti. Nema, naravno. Pa dobro, hvala na tome. Nekako je onako i meni opuštenije, ali ti sa puno poštovanja je nešto najbolje kada je obraćanje nekome u pitanju. Sad, kako predstaviti Slavimira Stojanovića? Mislim, to je sad uvek komplikovano. Grafički dizajner, ilustrator, pisac od nedavno, jel da? To ti je onako najaktuelniji, pa nekad hobi, ali sad pretpostavljam da više nije, pošto Singi Lumba je sad već ozbiljno popularna ličnost, odnosno serijal, jel? Da, postao je to integralni deo svakodnevice, pišem svaki dan, pomalo, nekad i 15 minuta, a nekad i 4 sata, tako da nema više, ne mogu da se nazovem dizajnerom samog sebe, teško svrstavam sad samo u jednu kategoriju. Da, ti si sve. Slavimir Stojanović sve. Da, ali koliko jednu umetničku dušu uopšte nervira kada neko pokuša da ga smesti u bilo koju kategoriju?
Nije, meni prija da sam smešten. Da imam smešten. Udobno. Da. Znači, nisi od tih. Nisam, ne, pa znam šta mogu i šta ću tek da mogu. Znam da mogu svuda da idem dalje odavde gde sam sada i da je samo pitanje trenutka kad ću snimiti taj prvi album, rap album. Pa to je, hoćeš to da uradiš kao Be Wild? Very possibly. A vidjet ćemo, ne, šalim se naravno, ali znaš, to je kad čovjek radi na tim ekspresijama nekog unutrašnjeg sveta, stvarno ne možeš da se zaustaviš na jednoj nekoj formi, zato što vidiš da ta ista ideja može da se transponuje bez problema u raznim oblicima i da je nekad jača kao napisana reč, a nekad je jača kao samo slika. Verujem da je tako i kad bih hteo da snimim neki film, da režiram neki kratak film ili nešto. Mislim, ne vidim da bi mi to nešto zapelo posebno. Ako bih znao šta hoću da kažem, jer je to najveći izazov u savremenoj umetnosti ili u primenjenoj umetnosti takođe je najveći izazov danas relevantnosti onoga što si hteo da kažeš. To je borba. Jako je zanimljivo što si to sad rekao o toj prirodnoj tranziciji. Mislim, prosto kad je čovjek umetnik nađe razne načine da se izrazi i da kaže ono što se u njemu kuva. Kao neko ko je odrastao ispred skrca svojevremeno, nekako su najveći umetnici, uslovno rečeno, bili oni koji su se najviše piratizovali, a ti si definitivno jedan od njih. Radi, trudi se, ne seri. Ja mislim da sam to videla u jedno 70 kancelarija, onako, znaš, ono odštampano na štampaču i nekom lenjom kolegi, znaš, kao stavljeno iznad stola. Jel ti to prija? Prija, pa normalno, kako da ne. Da mi je to izvor sredstava za život, verovatno bi šenuo, ali napravio sam to za druge. Prvo sam naravno tu mantru sebi morao da naučim da redovno izgovaram, a onda sam video da to hoće da pomogne i drugima. I tako da sam to plasirao sad u javnost, pa onda ljudi kupuju jako jedan fin svet koji zna gde zapinje ili koji poklanja ljudima za koje znaju gde zapinju. I onda ta poruka i neki druge još tu svašta ima na mom profilu, a i na profilu Futuro World. I to se sada širi napokon. Instagram je stvarno neverovatna platforma za koju nisam ranije, moram da priznam, tako znao kakvu snagu može da ima. Jer kad smo imali fizičku radnju ovde u Beogradu, to nije ni blizu tako bilo posećeno koliko je posećeno na Instagramu. I količina ljudi koji dođu i kupe, stvarno to dodata je sad samo još jedna nula, tako da je neverovatan osjećaj da utičeš na hiljade ljudi i njihove živote. Stvarno sjajan osjećaj. Budući da smo mi na takvom podneblju i takvi ljudi kojima to ne seri ide jako teško, taj moment, jer uvek imamo nešto da kažemo, da se pobunimo svesno ili onako nekako čisto eto reda radi, ti si neko ko se stvarno, ko radi, trudi se, ali nekako kod tebe, mislim, vidimo po rezultatima, ali kod tebe, to kad tebe čovek kad vidi, ti si tako lepršav, to kao, znaš, lako je Slavimiru, to nekako, znaš, kao tako izlazi sa takvom lakoćom, da pričamo o slici koju stičemo, jel da, posmatrajući i tebe i tvoj rad, pa kako si uspeo da dođeš do toga ne seri momenta, da ga suzdržiš u sebi, ili ga mi samo ne vidimo tako eksplicitno? Ne, morao sam da se podvežem. Što? Dobro, delimično sterilizacije. Da, to preporučujem mnogima ovde, jer mi imamo jedan ego koji ne može da se smesti u kutiju svakodnevnog života. Takva je ovde podneblje i tako je, jednostavno smo nekontrolisani u tom domenu. Tako da je to je sve više da se uštroji ego da bi moglo da se stvarno sa lakoćom
uživa u životu i u drugim ljudima pre svega. Kad skreneš taj fokus sa sebe na druge, neverovatna su otkrića kako lepog i normalnog sveta ima okolo. A kad te sve nervira okolo, a ima puno stvari koje mogu da nas iznerviraju, i pustiš se da onda iz te vizure posmatraš svet i život, onda možeš lepo ili u Lazu Lazarevića ili da se odjaviš, mislim, prilike. Tako da nije, tu su ti izbori su na svakom od nas. Ja sam već 52 godine na ovoj planeti i od toga sam daleko veći deo života proveo misleći da ja mogu nešto da promenim tako što pričam okolo ili žalim se na nekog pa mislim da će on da se popravi ili drugi se žale na mene pa sam vidio da nema šanse da se tako promenim ako mi neko tupi nešto. Znači ne ide to tako. Nego samo primjerom. Samo sopstvenim primjerom i otuda onda i ta lepršavost koja je naravno javna slika. Ja sam verovatno za moju ženu jedan nerešiv rebus u smislu svakodnevnog maintenance-a koji nije ni malo naivan, verujem. Nije se još žalila kod ovih organa reda i advokata, ali vidim da ima... Ali možda kad napraviš taj hip-hop album, ko zna šta će da se desi. Da, će da odlepi. Zato se i budala. Samo zbog albuma čeka. Jednostavno taj refren, jedan da je pogodi refren i onda neće više ništa biti problem. Ne, ozbiljno, moj cilj je, pošto znam da sada ima dosta ljudi koji gledaju to što ja radim, ali ne samo sad, nego već decenijama, i taj se broj ljudi uvećava i predajem sad na fakultetu i jednostavno znam da sam pod nekom vrstom budnog oka ljudi koji hoće da isto nešto naprave od sebe i da daju od sebe nešto, da iznjedre nešto, ali da to ima smisao, a ne samo da viču okolo ja sam najbolji, tako da. Što sam, by the way, prošao i ja kao nužnu fazu tamo do 30. godine. Kao ljudsko biće, u krajnjoj liniji. To svi prolazimo. Nadimak, pomenuli smo Be Wild, je onaj beogradski uličnik kad si bio klinac. Kako se ta tranzicija desila iz Be Wilda u Futro? Pošto nekako to Be Wild, ja kad te vidim, ja nikad ne bih rekla da bi ti sebe tako nazvao. Pa svako sa poremećenim hormonalnim sistemom u 12. godini života i sa željom da apsolutno želi da se predstavi suprotno od onoga kakav. Ja sam imao sve petice u školi, izgledao sam kao nerd neki iz američkih serija, što bi rekli. To se kaže dobre dečko patne. Ali kako krene muzika, ja stvarno odlepim, što bi rekli, i onda je tu sad poenta da sam ja mislio da je to neka druga moja ličnost. I dugo sam živao u tom ubeđenju da to mora da se trigeruje nečim sa strane ili muzikom i tako dalje. Onda sam vremenom naučio da to ne samo da kontrolišem, nego i da živim od toga. Da. Futro je od Futur i Retro, je li tako? Ako sam ja to dobro percipirala. Jeste, da. Odlična kovanica. Da, Futro je sad, sadašnji trenutak i proizilazi iz filozofije da treba osvestiti naravno i prošlost i misliti na budućnost, ali živeti u sadašnjem trenutku, tako da Futro je između prošlosti i budućnosti, znači Futro je sad. Moram da te pitam, to mi je zanimljivo, Pantone je objavio zvanične boje 2021. godine, to su žuta i siva. Ne znam si li ispratio taj moment. Život, normalno, da. Da. Sad ne znam šta nam to govori, kakva nam je budućnost ova bliska, svetla, ali ne baš. Ja bi to tako prokomentarisala. Pa promenljivo oblačno, to ti je sa povremenim izlascima sunca iz tog sivila, to bi tako trebalo se shvatiti. Naravno, ta nijansa sive nije bez veze uopšte, da super je ta boja, i ta žuta isto kao nijansa nije loša, ali kad se svede ovako metaforički, onda stvarno se završi sve na promenljivo oblačno, što je potpuno normalno. Svet je stvarno potpuno odlepio i naopačke je sve i super je trenutak da se svi vraćaju u sebe, što se i stvarno dešava.
Ljudi su počeli napokon da gledaju dublje u sebe. Ovi koji imaju u šta da gledaju, pošto ima jako puno ljudi kojima su oči s polja i sve im je s polja. Nema ništa, kante prazne. To su ovi mučeni koji ne mogu da napune ničim tu glavu i sve im se odbija od glave i to je realnost u kojoj planeta živi sa... To je jedan konstrukt koji nije... Ja ne mogu stvarno da poverujem da je to namerno da se neko pravi, ali mislim da je to posljedica stvarno kapitalizma kao tekovine gde je novac najvažniji i onda ćemo šta se najviše gleda, šta trigeruje najjednostavnije emocije, najprostije, moda koja se troši je isto najatraktivnija, najnabuđenija koja je... Mislim, ne mogu da ulazim sad u taj negativni vibe, ali je vreme da stvarno, ako sad, posle ove korone, u stvari još to sve traje i trajeće još nekoliko sigurno meseci, a posljedice i nekoliko godina, onda je stvarno ne znam šta će da resetuje, da kažem, pogotovo je zapadni svet. A šta je, mislim, da li smo i sami krivi za to što ima puno ljudi koji su prazne ljušture ili je u tome mnogo doprineo i sistem i društvo i taj kapitalizam u smislu nemaštine, ajde govorimo o ovim našim prostorima, nećemo globalno da se suzimo na tu gde jesmo, ili negde smo stvarno sami zaboravili kako se radi na sebi? Pa ne, znaš šta, problem je linija manjeg otpora, to je stvarno floskula ko da sam nešto izmislio pametno, a svi znamo to. Stvarno je teško baviti se sobom na način da ti trebaš da se baviš sobom da bi drugima bilo bolje. To je poenta bavljenja sobom. Nije poenta da ja sad bavim se sobom i sutra imam $1.000.000. Nije to bavljenje sobom. Nije bavljenje sobom to što ja volim da kupim, ne znam, knjige, pa pola njih stoji, zašto nemam fizički kad da ih pročitam 100 knjiga koliko kupim mesečno otprilike. Stvarno malo sam lud po to pitanju. Znači, ali jednostavno spavam tu gde su knjige, pa mislim će da pređe to, usnuće da uđe u glavu. Dakle, jako je teško raditi na sebi i nema sistemski definitivno stimulacije za to. Stimulacija je isključivo spoljna za konzumerizam i ono nam daje smisao i suštinu kad kupimo nešto da smo vredni i umesto da kad nekom pomognemo i promenimo mu život kvalitativno nabolje, da to bude osjećaj jedne suštinske vrednosti i razloga zašto smo živi. Ali to sad, znaš, opet izvučim kao neki indijski sad guru tamo u pokušaju, ali to je stvarno je tako, kad se malo dublje zagrebe, ja ne vidim drugi razlog za funkcionisanje uopšte. Negde si ti svojevremeno govorio da je upravo tvoja generacija danas ona koja bi trebalo da radi na tome da vrati neke prave vrednosti ovim generacijama koje dolaze. Sada novac, ok, to smo svi ustanovili da je jedina vrednost oko koje se sve vrti ovako zvanično, pa ta tvoja ideja da to ti sa svojom generacijom učiniš, jel pomakla se negde i da li imaš neki model po kome zaista treba to da se radi? Pa vidi, i koje su to vrednosti? Znaš, često se izgubimo, šta je vrednost? Pa vidi, svako mora da krene stvarno od sebe. Ja sam sad u prilici, već 3 godine predajem na fakultetu i sigurno sam doneo nešto novo sa sobom u predavanja, a pre svega i u promociju tih studenta koji kod mene studiraju. Dakle, koristim Instagram tako što uglavnom nedeljom od 7 uveče, sad je naravno pauza, ali mislim raspust je, ali kada je škola aktivna, ja okačim najbolje njihove radove na svom profilu koji prati 16, recimo, 1000 ljudi. I reakcije tih studenta i ta vrsta platforme i promocije za njih, ne mogu kaže sad spektakularna, ali oni se osjećaju da je neko napokon na njih počeo da misli. A ja njih ne gledam kao svoju buduću konkurenciju, nego kao neko ko može od mene da nauči nešto. Odnosno i ja od njih.
mislim, u tom procesu. Tako da, sve pitanje tog stava zašto si prisutan svako jutro kad ustaneš, zašto si, brate, sad prisutan, gde si krenuo kad si ustao? Ćeš nešto da popraviš što možeš ili ćeš samo da okrećeš novi list svaki dan? To je... Ali sistemski, opet kažem, i kod nas na fakultetu zaposlio se, zahvaljujući Zoranu Blažini, našem starijem kolegi koji nas je doveo, tu je i Miloš Ilić, moj najbolji drugar iz srednje dizajnerske i posle s faksa. Dakle, on je jako uspešan isto kreativni direktor u advertisingu i to je jedan novi, totalno sad generacijski, kažem, napor koji mi stvaramo da stvari opet po ugledu na neke naše iskustva iz inostranstva, da donesemo novu energiju. Eto, vi ste je doneli, ali kako je bilo zatečeno stanje, pošto sistem obrazovanja je nešto što se dešava, u stvari posebno fakultet, visoko obrazovanje, u onom trenutku kada se mi i definitivno oblikujemo u ljude kakvi ćemo biti, kada se negde naša interesovanja i talenti u krajnjoj liniji onako fino oblikuju. Pa kako je bilo zatečeno sranje? Zato što meni se čini da je generalno sistem obrazovanja kod nas jako zatvoren, štur, mislim, prošla sam ga i sama, pa mi je kao nekako, i ne dozvoljava slobodnu misao u smislu konstruktivnog razgovora, razmene ideja, nego imaš knjigu, nauči. Ako si naučio, dobit ćeš dobru ocenu. Da li će to da ti treba u životu i kako to da primeniš, nekako je ponajmanje akcenat na tome. Kako je bilo zatečeno stranje kada si ti došao? Nije mnogo se promenilo od onda kad sam ja pre 30 godina studirao. Dakle, sistem je ostao poprilično isti. Došlo je dosta novog, mladog sveta. Neki su moja generacija, neki su, mislim, mlađeg, a neki su baš mladi, među 25 i 35, tako da u vidu asistenata i tako dalje. Tako da se prokrvio se fakultet, ima 100 profesora, mislim, 100 predavača na tom fakultetu, primenjenih umetnosti u Beogradu. I međutim, problem je što to sistemski ne može tek tako da se promeni. Sad je nova akreditacija i mi se sa jednim timom entuzijasta na fakultetu stvarno trudimo da to približimo svetskim standardima. Kažem, to je stvarno individualna stvar i ono na šta studenti nisu navikli iz generacije u generaciju, a to je da ustanu i da svaki put kad kod mene moraju pokažu skice, moraju da ustanu pred celom klasom i da izdeklamuju to zašto su to uradili, šta su uradili, onda ja moram da im kažem, ne moram, ali volim da im kažem zašto to valja ili zašto ne valja, i obavezno moraju ostali da se uključe da komentarišu. Dakle, to je jedan potpuno drugi pristup dizajnu i dizajnerskim rešenjima koji podrazumeva da si ti uradio to za druge i da te zanima šta drugi misle o tome što si uradio. Jer ti nisi umetnik, ti si primenjeni umetnik i to je ogromna, suštinska razlika. Ti radiš da bi drugi razumeli šta si uradio i da bi to stavilo se u kontekst nekog projekta koji je urađen za klijenta, mislim, sa namerom tržišnom. Da su to borbe. Dobro, ali ima nade, ja gledam te kako pričaš i nekako pomera se to nabolje u svakom slučaju. Izvini, samo moram da ti kažem, glavna stvar je, to može značajno da bude i za naše gledalce. Početkom decembra sam održao jedno predavanje o kome sam stvarno sanjao ceo život, a to je na School of Visual Arts u Njujorku, na koji sam pozvan. To je stvarno velika čast. Online je bilo, nažalost, predavanje, ali umesto da traje sat i po, oni su me zadržali 4 sata tamo. 16 studenta je bilo u toj klasi koje sam ja predavao, koji baš grafički dizajn studiraju. Međutim, kada sam uporedio njihove radove i radove mojih studenta, pošto ja predajem i u Beogradu i na Filumu trenutno u Kragujevcu, mislim, ovi naši su... Slavimire, zamrznuo si nas se. Ja tebe trenutno ne čujem i ne vidim, ne znam da li ti mene, ali ja ću da ti mašem da kažem da nešto nije okej. Te ne vidim. Sad te vidim.
Ja tebe nisam videla, ne vidim te ni sada, tako da, ajde, jesi tu? Se sad vidimo? Jesam, da. Ajde, stali smo, nešto se desilo sa konekcijom, stali smo do poređenja tvojih studenta i studenta koji su prisustvovali predavanju u Njujorku. Da, ovi naši su... To nismo čuli, taj deo. Da, drastično su talentovani, jednostavno zato što imaju prvo teže se upisati na naše fakultete, prijemni su rigorozniji, a drugo tamo platiš $55.000, pa imaju i oni prijemni. Ima puno ljudi koji imaju roditelje koji mogu plate $55.000 godišnje, a traje 4 godine, plus smeštaj kad nije korona, onda moraju da žive u Njujorku, tako da to je $500.000 treba da odvojiš za školovanje na takvom jednom faksu gde predaju fenomenalni profesori, ali radovi tih studenta nisu ni blizu lucidnosti koju ovi naši imaju, koja je urođena ovde, a opet da ne bi sad zvučalo kao neki patriotski, neki hvalospev, to je jednostavno posljedica želje i osjećanja da si second grade, koji je iz nekog razloga, verovatno i geografskog i kroz neki, kako bi rekao, kroz istoriju se uvrežilo osjećanje da smo druga klasa u odnosu na svet. I sa tim osjećanjem ovde ljudi žive, mnogi. A ovi koji kažu neću bre tako živim, onda njihov ego odlazi u stratosferu, napune se tim helijumom i nemogući su za saradnju i saživot. Dakle, imamo te dve krajnosti, ili smo se šćućurimo, znači i tu imamo puno da radimo na sebi, ali ono što je sigurno je da je potencijal ovih sredina koje su stalno u toj frikciji diskontinuiteta, dakle, nikad nije super, ni mesec dana, uvijek ima novi istorijski događaj na svakih mesec dana. I sad, as we speak, a kamoli kroz istoriju, znači, to je stalno nešto od čega treba da se spaseš, da sačuvaš živu glavu, da prebrodiš krizna vremena i tako dalje. I onda, ako je to genetski tako stotinama godina, nemoguće je da budu mlade generacije nesposobne. Osim ovih koji, kažem, kao što sam na početku rekao, koji ne dozvoljavaju da im uđu nove informacije, širina i tako dalje, nego začepe svoju spoljašnjost i zadovolje se brzo efektima tog, da kažem, površnog, dizajnerskog, nekog trendovskog i tako dalje. Kada smo kod trendova, to imati titulu generalno je jako popularno kod nas, tako svako ko ima fotoaparat može sebe da nazove fotografom, svako ko napravi, ne znam, jedan event na Facebooku sebe naziva PR-om, a tek za grafički dizajn neću da pričam, pored silnih online besplatnih alata, svi ispada smo grafički dizajneri. Kako objasniti ljudima da je grafički dizajn i mislim, primenjena umetnost ipak na nekom drugom nivou? Mislim, ja tu bitku bijem sa nekim ljudima baš dugo godina, pa sam negde odustala od objašnjavanja. Prvo, nisam pedagog, drugo, neću da se pobijem, a treće, stvarno ne znam kako objasniti ljudima da je to jedna ozbiljna stvar koja iziskuje mnogo uključivanja, ne samo ređenje nekih ikonica i slova na radnu površinu, nego i malo mozga, jel? Vidi, glavna prepreka zašto ovde dizajn nije, da kažem, tekovina društva vekovima, ili bar od kad postoji od druge polovine 19. veka u svetu, je to što ovde nikad nije ta industrializacija dovršena, ta osnovna, i nikad se taj kapitalizam, dizajn je tekovina kapitalizma, on služi da poboljša jednostavno prodaju. To je jedan od oruđa kojim se koristiš u tehnici tržišne politike neke firme. Ako ne uložiš u dizajn, postoje već tačno i formule i tako dalje. Sad, kod nas je to zato što smo nerazvijena sredina i koja realno, ljudi koji imaju novca, nije veliki broj njih, kako bi rekao, prošao kroz sito i rešeto školovanja, nego kroz sito i rešeto života. I onda su došli do novca. Jednostavno je drugačiji način kako se ovde to sada kod nas, pogotovo od 90-ih na ovamo,
Tako da porivi zašto se zove dizajner uopšte i zašto se neko pozove da radi nešto, tek sad u zadnjih, evo to osjećam u zadnjih 5 godina da je počelo da su počeli klijenti da kapiraju da ne moraju da odu u advertising agenciju i da traže dizajn. Da to može da se dobije od pojedinaca, od freelancera koji su talentovani, koji su rođeni za to što rade. Problem je što je sad demokratizacija ove tehnologije omogućila naravno da ti sa 3 dugmenceta možeš da napraviš nešto što liči na logo, ali to je vrlo lako i to realno može svako da napravi, ali ne može svako da živi od toga. Tu je ceo štos. A živiš od toga tako što si rođen, brate, za to i nema, to se vidi, osjeća taj klijent koji dođe s tobom da priča, da li ti imao 19 godina ili 119, on hoće da vidi da je u sigurnim rukama. A ne možeš pogledom samo džedajskim trikovima nekim da ga ubediš da je u sigurnim rukama, nego moraš ozbiljno da mu pokažeš znanje, ali pre znanja mora da osjeti da si ti tu došao zbog njega da mu pomogneš, a ne da se hvališ kakav si genij i šta znaš da uradiš. Najnoviji program znam, razbijam. Znači, to nikog ne zanima. Njih zanima rezultat, ali da je rezultat u sinhronizaciji sa njihovim stvarnim potrebama, za to je potrebna vrlo, vrlo ozbiljna psihološka neka profilacija. Moraš da voliš ljude, brate, moraš da znaš da imaš da nisi mizantrop, nego da jednostavno voliš da se družiš, da voliš da čuješ tuđe mišljenje i da znaš šta s njim da radiš posle. I ako te iznervira, isto, moraš da znaš šta ćeš. Dakle, socijalna inteligencija i observacija, dakle, to je nešto što studentima najviše tupim, da to ne može da se vidi na televiziji, nekoj toj reality, nego može se vidi u knjigama i u pozorištu i na dobrim filmovima i tako dalje. I tu dolazi do sad nova generacija, to mora jednostavno da na svoj način otkriva. Ima načina milioni, na TikToku je isto, se sve to vidi, samo ako znaš šta gledaš. Sad, pošto su na TikToku klinci kao što je moja ćerka, oni će vremenom, gledam i pratim je i znam tačno zašto nekog ispratila i zašto nekog nije. Sve je jasno. I potpuno su isti parametri uvek. Znači, nevezano i ne može nikada se kaže da sad ova deca, to je sačuvaj me Bože. Nije istina. Problem je samo što su mnogo sposobniji od nas. Da. A onda se mi od tog straha samo povuču i kažemo pa ne znaju oni ni da pričaju, mutavi su, samo gledaju ekrani. To je drugi sad svet koji mi ne razumemo. I to je veliki izazov sad dalje. Šta će i kako će to da bude, generacije nove i tako dalje. Mi znamo 10 puta manje. Od svega, pa to sigurno, ali ja verujem da kod nekih i mojih i tvojih generacija više postoji strah od svega toga da se neće snaći među nekim novim i mlađim, nego što to kao ne razumeju. Mislim da je više ta odbojnost prisutna. Pa vidi, to je prirodan strah za svoje potomstvo, gde to potomstvo mora da nađe svoj put, brate. Nikom nije ništa servirano i sažvakano. Oni kojima se pokušava da se servira i sažvaće, to obično budu ljudi koji ne izađu na dobro, što bi rekli. Dakle, mora borba, to je poenta života je živeti. I sve ono što spada u to. Sad, svako ima svoju borbu. Malo pre smo pričali o agencijama i o vrlo talentovanim pojedincima kojih itekako ima ovde, ti overio svojim potpisom i pečatom. Sad negde, znaš ono kad neko stavi ono hashtag agency life, pa kao nasmejana fotka, ja ga zamišljam kako sedi, ima kuglu oko noge, znaš, kao nekako, to mi je prva asocijacija, jer sve mi je to tako nešto, znaš, preterano uvek, a kažem opet moj lični doživljaj, nisam iz vaše branše pa ne mogu u tom smislu da kažem, ali negde imam i neke prijatelje i bivše kolege koji su postale sad tvoje kolege i tako dalje, koji se masovno odlaze u te agencije, a zapravo su tamo jako nesrećni.
Mislim, potpuno nebitno koja je agencija u pitanju. Da. Sad, koliko je dobro biti za dizajnera konkretno u agenciji? Da li se tu kali čelik ili se ubija taj potencijal koji ti imaš kao individua? Ja bi svakom preporučio da pravo s fakulteta ode u agenciju ili ako ne završava faks, nego dovoljno dobar portfolio ima i posle srednje škole može komotno da se zaposli bilo gde, pa i kod mene u studiju. Dakle, samo je važan portfolio. Gde si išao u školu, kakav si bio đak i tako dalje, je dobro za tvoje roditelje, više nego za tebe. Ako se to oslikava u radu, super. Ako to vidim da si naučio u školi, ja to odmah znam da li je u školi naučio, koji ga je profesor učio i čemu ga je naučio. Znači, nije to... Evo samo da budemo ljudi koji su prisutni, a koji možda ne znaju, Slavimir je prvo dobio nagradu za životno delo, pa je onda završio fakultet, pa je onda dobio diplomu. A nije ni morao, realno. Tako da, vrlo iskustvena priča je u pitanju. Da, što si je u tome, dakle, da preporučio bi svakome da se provuče kroz taj, što bi rekli građevinari, kroz tu frezu i da malo oseti koliko to nije naivno i koliko nije za svakog. To stvarno nije za svakog. Međutim, puno ljudi radi u advertisingu isključivo zato što je to jedino mesto još uvek ti patrljci nekog kapitalističkog tog uređenja i dalje se batrgaju tako u tim agencijskim uslovima zato što jednostavno veliki sistemi imaju potrebu da ih prati isto veći advertising sistem i da ih servisira. I sad, to je prirodno i sve normalno, samo što nije to za svakog od tih ljudi koji tamo rade, jer ovo nije velika sredina, a lako je dobiti posao u agenciji, jer često ljudi odlaze, velika je ta fluktuacija i jednostavno ja sam radio godinama u agencijama raznim i kada ti dođe neko relativno talentovan, ti ga odmah dovatiš, mislim. Nevezano da li je dizajner ili je account manager, nevažno je. Važno je samo da hoće uopšte da radi. Jer postoji bio jedan otpor, pogotovo to u svetu, bila jedna faza kada su ljudi sa gnušanjem uopšte advertising gledali kao nešto, kao pošast neku. Međutim, to je takođe i normalno i svima nam je dosta tih poruka gde te neko tera da kupiš nešto što ti stvarno ne treba, niti će ti poboljšati život posebno. Međutim, tu se sad iskristalisalo. Ono što ti je stvarno bolje od ovog drugog, kupit ćeš bolje. Ako imaš para. Ako nemaš, kupit ćeš ono za šta najviše imaš para. I to je opet, kad se tako ogoli i očisti, to je normalno. To je potpuno u smislu uređenja u kakvom živimo. A sve ove posljedice za osjećanje da se muče i da je jako nezgodan posao, tu ima dva suštinska problema. Jedan je što je u ovih 30 godina od raspada Jugoslavije potpuno unižena uloga kreativnih ljudi u društvu. Oduzeta im je sva aura koju su imali. Iz ko zna kojih razloga. Ja mislim da to nema šanse da je bilo orkestrirano nego jednostavno, ko je jači, trenutno je ta faza bila i trajala je 30 godina i ja mislim sad već uveliko nova generacija koja ne razmišlja tako, među klijentima govorim, koja ne razmišlja tako, nego koja polako shvata da je bolje za posao i za kvalitet njihovih proizvoda da zovu talentovane ljude rođene za taj posao, a ne burazere i ostale koji su imali para da kupe kompjuter. Dakle, to je taj jedan suštinski problem, a ovaj drugi je što kažem, rade ljudi za koje nije to, koji ne bi trebali tu da rade. Sad, problem je gde naći drugde pristojan posao i zaraditi dovoljno novca. Da, sve se na kraju svodi na egzistenciju, bukvalno u svakoj branši. Reci mi koliko su neke popularni talasi tipa serije Mad Men doprineli tome da se vrati interesovanje za tu oblast, ali u kreativnom smislu, stvarno. Mislim, mi smo tamo videli kako se ta kreativa gradi, stvara, nastaje, kako se rađa ideja,
mislim na stranu sve ostalo, ali kao negde mislim da je stvarno dosta edukativna ta serija, mislim, pored toga što je zabavna, čak i onima koji se ne bave marketingom, advertisingom i grafikom. Jel misliš da je doprinalo tome da se promeni pogled na generalno ceo taj marketinško-agencijski svet? Pa vidi, ja mogu ti pričam iz mog ugla, prvo meni se ta serija strašno dopala, odgledao sam je celu nekoliko puta. Dakle, jednostavno to što me stavlja kao i neka dobra knjiga, stavlja me u određeni svet u kome mi je fino i ne bi odatle da izlazim neko vreme. Tako da, s te strane je to primamljivo, dakle, i glamurozno i tako i napravljeno da privuče i publiku i da počneš da razmišljaš o toj struci kao malo tako romantiziran. Suština je da to nije, naravno, slučaj i da je, pogotovo ponovit ću, dakle, ako nisi rođen za to da radiš sa ljudima koji će ti 99% slučajeva reći da ne valja to što si napravio, nije za tebe to. Znači, mazohizam je broj 1 karakteristika koju moraš da imaš da bi radio u advertisingu. Pogotovo kao kreativac, stvarno. Međutim, kada uspe neki projekat i kada on zaživi i kada on dobije auru, pogotovo što kada dobije neku i nagradu i priznanje, to onda dobija te elemente kao iz Mad Mena, kad jednostavno to izgleda kao tako, eto, bajkovito i sad odjednom su tu neke glamurozne ženke, a ti si mužijak tu koji je dobio nagradu. I ja sam te snove tinejdžerske živeo do 30. godine. Ja sam potpuno bio, mislim, u tom Don Draper sam bio, samo sam se lošije oblačio. Ali meni je to bilo potpuno, sam se tako osjećao. Tako da identifikacija sa njim je bila kompletna kad sam gledao seriju. A reci mi, kako ti kad se krećeš kroz Beograd, jel sigurno da to radiš, da bacaš oko onako na logotipe, na dizajn reklama, billboarde u krajnjoj liniji, kako ti se čini, kuda idemo u tom smislu? Pa vidim sve što valja, vidim i sve što ne valja. Moji su receptori stalno upaljeni na maks i s tim treba isto živjeti. To nije lako, ja sam morao to da navežbam sad kako da uopšte da živim. Međutim, mislim u ovom okruženju. Ono što je meni kao studentu, recimo, se desilo je da smo mi iz jedne jugoslovenske estetike koja je bila tako jedna eklektika totalna od muzike do filma preko pozorišta i svih drugih tih pop kulturnih pojava. Odjednom preko noći sam video ispise u Beogradu Ćevabdžinica, Burek s Miroslavljem i Evanđeljem. To ranije, mislim s tim pismom koje je iskorišćeno u najgori način, jednostavno. I onda ja sam doživao, dakle, tu tranziciju tog nekog nacionalnog, pod navodnicima, patriotskog, estetskog koda i onda sam svuda to. Imao si kompjuterske kompanije koje su se tek pojavile, ne lupam sad, Microsoft, ali Miroslavljevim i Evanđeljem. I, znači, jedan totalni krš estetski koji je van konteksta, samo je potpuno ga poklapa politička situacija. I tako da ovo danas što vidimo je to isto samo na steroidima koji su kao tako wannabe evropski i svetski. Tako da jako malo ima stvari koje suštinski pogađaju karakter tog proizvoda ili brenda za koji je urađen, ili dizajn ambalaže ili logotip nevezano. Jako puno stvari liči jer se liči ima ta platforma za dizajnere, pogotovo mlađe, i ilustratori, tako da koja se zove Behance i na toj platformi behance.net, to preporučujem svima da pogledaju i onda će vidjeti kad pogledaju to, vidjet će da je to naše okruženje trenutno i u Beogradu. Prepoznaće. Tako je svuda u svetu u principu, jer jednostavno trendovi su deo tekovina su dizajna, međutim mnogo je bolje kad si ti taj koji je započeo određeni trend, kad si ti taj koji možeš to da diktiraš, a ne kada si ti taj koji pratiš. Jer bolje biti savremen nego modern. To je jako važno da pogotovo kolege, mlađi dizajneri koji vidim da prate sad ovo, to je jako važno zapamtiti. A koja je razlika između savremen i modern? To me sad čačnulo.
No, modern je ovaj što se pravi, a savremen je ovaj kojem je sve jasno. Znači fake i true moment. Ne mora da bude fake, nego on nije u svojoj vertikali, on je u tuđoj nekoj vertikali i juri tu vertikalu da se posadi na nju. Umesto da iz sebe savremen u osjećanju da je savremenik nečega što vidi oko sebe i onda ta iskustva koja vidi jednostavno uspeva da integriše u svoj rad. I to je ozbiljno teško, zato što je strašno primamljivo skinuti neki fazon sa neta ili najnoviji ekstenziju, aplikaciju u nekom programu koji sad uzmeš toolove neke, pluginove i sad ti si prvi u tvom društvu to imao, ali već su na Floridi njih 400 već ili u Silicon Valley imaju to isto, još bolje i noviju verziju i ti si onda žrtva tehnologije i više nisi kreativan nego si imitator života i dizajna i svega. I to je ono što ja pokušam i svoje studente da usmerim, a mislim da je to i savjet za svaku drugu struku i uopšte odnos prema životu. Dakle, ako možeš iz sebe da iznjedriš iskricu lucidnosti koja je autentična, ne nužno najoriginalnija na svetu, ali koja je autentična i ide prirodno sinhronizovano sa projektom za koji radiš, svi su izgleda da će to ostati evergreen onda. Kad nisi opteretio svoj projekat i sebe sa trendom. Ali to je negde ono što si ti isto dosta puta naglašavao, da recimo ti sam komplikuješ jednostavno, tako da je kod tebe manje uvek više, jel da? I kada pogledamo prezentaciju tvojih radova, ima je i na tvom sajtu i na društvenim mrežama i tako dalje, ti stvarno vidiš da ti pratiš vrlo uspešno svoju ideju jednog isprobanog recepta koji, iako deluje onako kao, zapravo ima bezbroj mogućnosti. Ne, ono kad kažeš, znaš, kao komplikuj jednostavno, kao vidi ga znaš, dok ne shvatiš ono u tvom radu šta je pisac teo da kaže, zaista. O nagradama nećemo da pričamo, mislim, stvarno ima ih toliko stotina da bi bilo sad glupo da ih nešto posebno izdvajamo, ali o logotipima hoćemo da pričamo. Reci mi, ako sam ja sad to dobro, znači ne potpisujem, ali mislim da jesam, ti si dizajnirao logotip za B92? Jesam. Je li to onaj crveni prvi? Da, onaj crno-crveni, crno-bela pozadina, crna slova izdužena i kao neka meta koja je... Da. Reci mi sad, evo to mi je super primer, recimo rebrandinga u jednom društvu gde taj logo nosi prejaku poruku, jer svi znamo šta je B92 i u politici, i u društvu, i u životu generalno, znači na ovim prostorima tada. I znamo i svi šta je B92 sada, ajde da ne ulazimo u tu analizu, mislim da bi bilo stvarno suvišno, ali kako se menjao brand za koji smo svi pratili, pa sam uzela njega kao primer. Tako je i logotip išao istim putem. Da, jel misliš da je recimo 92 knjiški primer toga? Jeste, kako se menjaju vrednosti u jednom brendu? Mislim, to nije isti onaj brend koji je bio onda. Promenio se kontekst koji je promenjen ne samo sociopolitički ovde kod nas, nego promenio se i kontekst tržišni tog radija koji je postao televizija i oni su izgubili tu oštricu koju su imali i zašto su služili uopšte u tom trenutku kad sam ja radio za njih, a imao sam 22-3 godine. Bio sam student još. I znaš, taj jedan aktivistički pristup je se posle pretvorio u čisto tržišnu igrača na tržištu koji sad treba da se prilagodi. I to je opasna, naravno, uvek zamka kako sad ti da napraviš od tog brenda nešto autentično, a realno ne možeš da koristiš onaj aktivizam jer ćeš izgubiti publiku, zato što je jednostavno taj broj ljudi koji su na to se nakačili bio ekstremno mali, kao da je bio u hiljadama, a ovo ti je u stotinama hiljada i milionima. Treba da se prilagodiš tome. Dakle, ta tranzicija je prenagla i prevelika, tako da taj brand izgubio svoju, sve izgubio, ali to je, mislim da je to i bilo i zamišljeno tako. Ne mogu sad baš da tvrdim jer nemam
uvid, ali je to tako izgledalo nama koji se bavimo brandingom i komunikacijama. Svima. Kada gledaš reklame oko sebe, ja često imam osjećaj da me reklama vređa, ali ono ne na, ne znam, osnovi polnoj, rodnoj, znači ne ni to, nego nekako, znaš, baš nekad budem u fazonu, brate, ono, ja sigurno ovo ovako ne bi uradila, pa ne znam ja šta, jer kao ja sam kupac toga i kao ja se sebi tako ne bi obratila nikada. I x puta mi se desilo, mislim, nisam lažna elita, ono, ja sam ono second hand girl, znaš, ali negde, znaš, kao, odbije me tako nešto i ja odustanem od tog proizvoda, znaš, kao zato što ne mogu to da gledam, ni na toj kutiji, ni na tom billboardu, ni na tom plakatu. Jesi ti naleteo tako na nešto što te baš ako uvredi, kao, makar banališću? Meni se često dešavalo kad sam radio u agencijama da jednostavno promašim ugao iz koga treba prići potrošaču, jer jednostavno ne dobiješ kvalitetan brief ili ne zna klijent jednostavno šta bi, odakle bi hteo. To je isto kao kad čitaš knjigu pa vidiš da je otišao pisac negde gde ti nisi baš kao čitalac očekivao ili želeo i samo te razočara i na pola knjigu baciš, nekom drugom legne to baš super i čak knjiga ima nagrade, a tebi baš i nije legne. Tako da se tu radi o ciljnim grupama koje u književnosti naravno postoje, svi se prave da ne postoje, ali da kažem, ajde, u primenjenoj umetnosti definitivno moraju da postoje vrlo jasno određene ciljne grupe da bi ti na tržištu ostvario bilo kakav rezultat, jer ako ne znaš kome se obraćaš, nego kažeš hoću svima, pa ko kupi? Pa tad si ugasio momentalno. Zato što ne možeš da nađeš onda taj kanalić jedan kroz koji to može da uđe tako da nikog ne boli, a da ostavi trag. To je poenta uspešnih tržišnih komunikacija. Se meni čini ili je mnogo njih, čak najviše njih u tom fazonu, hoću sve i hoću svima. Jeste, zato što se jako malo ljudi ima koji prvo znaju šta hoće sa svojim brendovima, on hoće da ima više procenata na tržištu. Geveti. Dakle, to je prva reakcija koju svako normalan, naravno da hoćeš, samo ne možeš da očekuješ 20%, nego možeš 1 do 2% na godišnjem nivou, ako polako kampanja 1, 2, 5, investiranje i tako dalje. Dakle, radi se o jednostavno prevelikim očekivanjima od ljudi iz advertisinga. Drugo, pogotovo kada se rade projekti veći gde su uključene onda i ove fokus grupe koje onda to rastranžiraju totalno. To su ono naš skupe od te ciljne grupe neke 10 ili 15 ljudi i daju im da gledaju to i onda ovi ocene svako svojim ocenama iz drugih demografskih grupacija i jednostavno to dođe i sad ovi klijent gleda u to slepo, a ovi nemaju nikako ni predznanje ni ništa i to je totalna smrt za kreativnost. Onda na kraju tako od fokus grupa su napravljeni reality televizije na kraju. Jer fokus grupe su same napravile reality. Nije to napravio neki nenormalno talentovan ili genijalan čovjek. Nego su ljudi iz advertisinga i ošte iz medija ukapirali da mogu komotno da uzmu i da neko uzme i da štiklira šta bi on da gleda. On bi da gleda nekog drugog i da zamišlja da je on. Znači, udaranje na niske strasti je na svim nivoima, u stvari. Pa lenjost, što više umrtvljavanje i da se, znaš, ono, ni prstom ne mrdne, to je. Ali nisu svi ljudi lenji i ovi koji nisu mogu da budu srećni što nisu i da od svog života naprave opet nešto kvalitetnije, a kvalitetno je jedino ako si život i svoj talent posvetio opštem dobru, a ne samo sebi. I šta onda možemo da govorimo o estetici i o stanju našeg duha, uma i društva kroz estetiku posmatrano? Znamo šta je na malim ekranima, taj reality prednjači na nacionalnim frekvencijama, jel da, svuda. Estetika na društvenim mrežama i na tom Instagramu koji smo toliko pominjali, mislim, znamo koje su najsrcovanije fotografije, to su i dalje ono
cice sa cicama, na plažama, prstići u morima, mislim, i tako dalje. Što to govori o nama? Mislim, pošto meni već neko vreme to stvarno počinje da se gadi i znaš, kad vidim jednu negovanu, lepu ženu na ulici koja ima 60 godina, ja bi prišla i poljubila je. Znaš, ali bez da je imala neke estetske zahvate, onako upadljive, jer kao to gledaš non stop, više, znaš, kao i nešto mi se čini da ni na zapadu toga, mislim, kao kretala sam se dosta, tek ti. Znaš, čini mi se da je to i dalje, mislim, kao kod nas, još zabavno, nigde drugde. Ma nije. Čak ni u susednim zemljama, ne? Mogu da ti kažem da je svuda postoji taj nivo lenjosti. Negde je samo zato što je tekovina društva i svakodnevice bila dizajn. Ovde kod nas to nije primilo nikad. Jednostavno mi smo u kopir servisu radimo. Otprilike. Ozbiljno, to je ova sredina. I ne samo ova, a već recimo u Hrvatskoj je to malo kvalitetnije, iako su tamo tek majstori spoljne, ljošture i forme, a u Sloveniji opet to je nova kategorija, to je već bliže i Italija i ova Austrija, tako da svaka sredina ima svoje. Mi imamo recimo konkretno šta je problem naše estetike, što mi imamo jedno genetsko utemeljenje, mislim, možda to sad zvuči glomazno ovako sad reći, genetsko, ali mi imamo jedno utemeljenje u strahu od praznog prostora. Dakle, ovde minimalizam ne može da prođe tek tako. Dakle, moraš da bude klijent koji ti to naručuje, a odavde iz Beograda mora da bude neko ko je puno putovo i zna koji su benefiti minimalizma, praznog prostora, očišćenog, jer će to pre da se vidi u opštem haosu, kad je nešto čisto, jasno i precizno. Međutim, kod nas se zbog jednostavno sirotinskog nasleđa, gde nikad nismo ušli u neki osjećaj da smo ne samo duhom bogati, nego i stvarno, pod navodnicima stvarno, a u stvari smo duhom bogati, i to je najveće bogatstvo, ali ne vredi. Stalno nas poklapa taj osjećaj sirotinski, neke iz druga liga, što sam rekao ranije. Znači, i zato mi jednostavno ne možemo da poverujemo da smo sposobni za sve. Apsolutno smo za sve sposobni, ali pošto u to ne verujemo, onda gledamo šta se negde drugde dešava i uzimamo ove najgore primere maksimalizma sa zapada, recimo. Ali možemo da vratimo ikako veru u to? Da mi to možemo? Možemo, da vidi, ima puno ljudi sa ukusom, ima ljudi koji se rode sa ukusom, ima ljudi koji se nauče ukus se uči takođe, kao i mnoge stvari u životu, mogu da se nauče. Samo neko je rođen za to, neko je priučen. Dakle, ali to može i ima ljudi sa ukusom. Problem je što da li je to sad uopšte važno i koliko je važno. Znači, tebi ako je važno, ti to ne možeš jedan dan da kažeš ne, sad ću ceo dan da provedem zapušten. Ako, mislim, kako bi rekao, to je stvar prirode i sad nekom to leži, nekom ne. Ja lično moram priznam da mi je više prija da je raznovrsno nego da je da kažem, sve upeglano i precizno, a da ispod stoji jedan nenormalna neka tenzija ili ta neka pasivna agresija koju sam primetio u ovim zapadnim nekim zemljama, ovde relativno bliže van regiona, ali tim blizu nas. Osjeća se to, jedna neka tenzija da će svi da popucaju ako se ne ponapijaju petkom popodne. Znači, na taj način puštaju ventila. A kod nas su ventili konstantno otvoreni. Sad, to je opet jedno, kažem, nasleđe regionalno i u Turskoj je vrlo slično tako, isto dramatično, stalno sve što je naš, ali je i to nosi opet svoje. Neko u tome uživa, neko to obožava, to se onda i u hrani i u svim drugim aspektima života se vidi. Mislim, meni je rađe da ima svega i svačega, jer tu lakše onda nalazim svoje neka uporišta i lakše mi jednostavno, nego tamo gde su svi straight. Malo pre smo govorili o tome kako se puca na niske strasti, znaš, i onda sam se setila nekih reklama od nekad ranije, kad sam bila ja klinka, pošto pamtim ih, to je kao, znaš, kao reklame pre boljeg života, pa onda ih zapamtiš sve. I sećam se reklame za gume,
gume, znači bili su čak ono plakati nekakvi po gradu, znaš, guma, a na njoj je neka žena onako u špagi i potpuno prijanje na tu gumu. Znaš o čemu se radi, da? I takav je i slogan bio nešto, perfektno prijanje, recimo. Da, tako nešto je bilo. I sad razmišljala sam o tome baš pre neki dan. Rekao, čoveče, zamisli da je tu reklamu neko danas napravio. Bio bi optužen po svim osnovama, ono za diskriminaciju svega na ovoj planeti. Koliko je u tom smislu prisutna autocenzura kod jel da, vas kreativaca? Ma ne znam, to je stvarno opet vrlo individualno pitanje. Ja nemam taj osjećaj da se nešto sprečavam. Zato što od velikog, ja 35 godina ovo već radim, 36 sad. Dakle, znaš, ja nemam iluziju šta će proći, šta neće kod klijenata kog ili na tržištu i tako dalje. Jasno mi je poprilično gde može više da se eksperimentiše, gde manje, ali je mnogo važnije da sam ja zbog ogromne količine nerealizovanih dobrih ideja u stvari počeo da se bavim autorskim radom. Jer moj autorski rad su u stvari nagomila nerealizovane ideje u ovom tržišnom okruženju u kome živim. Pa meni je drago što ih nisu realizovali, što su se one pojavile na taj način, moram to da ti kažem. Evo, da, kaže Kuzmanović, Šalipur prilagodljiva svakoj podlozi. Jeste, to je bio taj slogan. A prijanja neka haljina koja više nema elektricitet, to je bilo kao više neprijanja. Znam da je neki prašak bio, pa haljina neprijanja, čovječe, to kad sam isto, znači ludilo je stvarno, ali je zabavno, mora kao cirkus da se shvati, inače može čovjek da postane deo nastupa tog celog. Da skrene totalno. Evo, na kraju ćemo se vratiti ono što generalno uvijek pitamo na početku, ali ajde, nekako smo baš prirodno došli do ovde, pa nisam htjela da nas smaknem s puta. Za nas je MUK muzika, umetnost i kultura. I negde se onako pogodilo, znaš, na osnovu tema kojima se bavimo, ali da je MUK sve prisutan, to, mislim, znamo svi, jel? A gde ga ti ponajviše osjećaš? Misliš muziku, umetnost i kulturu? Možeš i o tome, a možeš i u MUK. Pa naravno da se osjeća, ali eto, to je jedan od načina kako da se čovjek zagleda u sebe kompletno, ali stvarno u sebe, je da proba da istovremeno apstrahuje to oko sebe. I sad imaš dve vrste definitivno muka. Jedan je muk iz straha, drugi je muk iz ličnog izbora, da ne baviš se zato što imaš osjećaj da bolje onda nekim primjerima. To je u mom slučaju. Dakle, meni politički aktivizam nije simpatičan bio u bivšoj Jugoslaviji još. Sve mi je bilo potpuno to, taj komunistički tendencijozno. Sve sam to osjećao već u osnovnoj školi i nisam bio ljubitelj neki toga. Nisam nikad ništa tupio protiv, a sam se osjećao bez veze. Dakle, isto tako se i sad osjećam suštinski bez veze kad je diskurs van kuće neki, ali kad se tu kod sebe među svom nekom okruženju, ja sam vrlo zadovoljan i znam pouzdano da svojim radom i primjerom sigurno dajem smernice kako može bolje, intenzivnije, sa više strasti da se nešto radi i tako dalje. Mislim su to te vrednosti, ti kvaliteti koje svakom treba da se ili vrati ili da ih ponovo savlada ako ih je zaboravio. Jer ovo sad, znaš, da ja sad razmišljam o tome kakva je politička situacija, da li je jednoumlje, da li je nametnuto, da li je sloboda medija ili nije sloboda medija, ja ne vidim drugi način protiv toga da se borim nego svojom i umetnošću i primenjenom umetnošću i primjerima, kao što recimo od ove knjige dečije koju sam napisao, sad i druga izašla, znači kompletan moj prihod od toga ide nezbrinutoj deci. Dakle, ja bi to uradio i da je sve u redu ovdje. I da ta deca imaju i više nego što im treba, ja bi sve jedno to uradio. Jer to su deca koje će doživotno trebati višak ljubavi.
I ako to mogu da uradim time što će neko nešto pametno da im kupi što im stvarno treba, pošto sam dobio spisak tih centara kojima stvarno treba pomoć, koji nemaju leba da jedu po Srbiji, njima svaka ta pomoć, to je u našem slučaju, mislim, varira od meseca do meseca, zavisi koliko se proda, ali to je između 50 i 100.000 dinara. To je, kako bi rekao, nije neki spektakl od love, ali je nešto što ja mogu, a da se pritom osjećam dobro. I ja svaki put kad uplatim to, ja imam knedlu u grlu, plače mi se, jednostavno i srećan sam i ponosan, a sam i tužan, što ošte mora, što to već sistemski nije rešeno. Ali to je moja borba. Ja onda tako, jednu po jednu stvar radim, tako da poboljšam oko sebe. I tako sam ja postao bolji čovjek. Ja sam bio nepodnošljivo grozan ranije. Klasičan proizvod advertising, zaluđenik zagledan u svoje ogledalo. Sa 100 miliona nagrada. Znači, potpuno besmisao, ali moralo je to se prođe da bi saznao. Znaš, obično kažu, takav si kakav si danas, to si, sve što si radio ranije dovelo te dokle si sad. Zato što pre dođeš da si za druge bolji, to je najvažnije. Ne znam šta misliš o motivacionim govornicima, ja ih ne podnosim inače, ali ti ne možeš tako da se nazoveš po definiciji, ali definitivno to jesi i hvala ti što si bio sa nama večeras, toliko pametnih stvari su svi koji su bili prisutni i mogli da čuju, a imaš ovde pozdravi i Ljubljana, i Makedonija, i Bosna. Evo, kaže, neko je mazno tuđi profil da ti kaže da dolazi po plakat iz Slovenije. Ti kažeš, bilo je tu i studenata, tako da šarolika ekipa se skupila ovde večeras i ja mislim da ću i sama preslušati još jednom ove tvoje misli i neke stvari još posložiti u glavi. Bilo je jako inspirativno, hvala ti na tome. I evo i Tajvan, stvarno, evo. Idemo. Hvala vam još jednom što ste bili sa nama. Tu smo sredom i subotom, sredom u 8, subotom u 9. Ovo je bio Slavimir Stojanović i Futro. Svaki dan uđite po jednom na njegov sajt ili na njegove društvene mreže, ozarit ćete sebi dan, obećavam, jer ja to često radim. Zagreb, evo, dobro, čekaj, da. Slavimir je, sad ste se, pa baš vam hvala. Slavimir je kompleksna, slojevita, neverovatna ličnost, neverovatnih životnih iskustava i priča. Evo, Berlin, pozdrav iz Berlina. Kaže, uvek kažeš nešto veliko, dobro i lepo. Eto, tako da komentari su baš pozitivni, samo da znaš. Tako da hvala ti što si odvojio za nas. Srce ste mi napunili ozbiljno. Sad idem dete odmah da zagrlim sad. Taman, jeste, jer ljubav mora da se deli. Ukoliko želite deo ovog razgovora koji ste možda propustili da pogledate, pratite Free Space YouTube kanal. Još jednom hvala Slavimiru, hvala Remix Pressu, hvala Rock Pokretu i hvala Braineeringu, inače firmi koja se bavi dizajniranjem IT rešenja, izgradnjom data centara, edukacijom, konsultacijama u oblasti informacionih tehnologija i ako se bavite nekim biznisom, oni su rešenje verovatno baš za vas, tako da eto, posjetite i njih. Ja vam mašem do srede uveče i Slavimire, idemo da se grlimo. Ćao, ćao. Ćao, hvala.